E sad, on govori o opet svojih izuma koje zamišlja da će civilizacija, da će on darivati civilizaciju u budućnosti. Ono ko, sad bi vas uveli u Njegaru i onda izašao staviš ti šlep, a ja idem kamerom na monitor. Koja priča na specifičan način. Mm-hmm. Tako da, Pitala sam sad u različitim domima, on drugačiji. Slobodno.